Dobro jutro, hvala na pozivu. Imate li najnovije informacije o vašem ocu, kako proživljava dane u pritvoru? Nemamo ništa novo. Juče je došlo to saopštenje da je on dobio lekove. Mi smo na sve strane kumili i molili da on dobije te lekove. Znači, došli smo u takvu situaciju da više ne pričamo o njegovom poštenju i njegovoj krivici, to jest ne krivici, nego pričamo o najnormalnim ljudskim pravima i humanosti da se čoveku dodele lekovi. Mi dalje zasigurno ne znamo, nismo se čuli sa njim, nismo dobili poziv, niti mi, niti advokat nakon te nezvanične dodale lekova i nemamo potvrdu sa njegove strane da je on dobio lekove. Znači, mi dalje insistiramo samo na tome da on sigurno dobije te lekove i da mi čujemo od njega da je on dobro ili da nije dobro i da je dobio te lekove. Eto, to je ono što ja molim i dalje medije i da ostane na tome. Svi su prenijeli da je on dobio te lekove, mi dalje njega nismo čuli. Mi dalje ne znamo da je on dobio te lekove. Ovakva situacija da se on nevin, da se on nevin tereti za sve te neke terorističke akte ili šta su već oni naveli, šta su izmislili. Znači, mi samo tražimo medije i molimo da se dalje insistira na tome da mi njega čujemo i da mi dobijemo od njega potvrdu da je on dobio lekove. Eto, takva je situacija da mi molimo samo za to, ništa više. Da. A za njegovu nevinost, njegove osude, to o tome tek treba da se priča. Dobro, da, samo da podsjetimo sve naše gledalci koji ne znaju, vaš otac je srčani bolesnik, ali šta vam kažu iz policije? Zašto vam ne dozvoljavaju da stupite u kontakt sa njim? Ne samo vi, nego je, kao što ste rekli, njegov advokačak. Tako je. U ovoj situaciji malo je specifično zbog ovih barikada i svega. Verovatno se oni vade na tom i dalje. Nemamo nikak kontakt. Nas kao porodicu, kosovska policija, niti bilo ko nije kontaktirao i dao neko saopštenje. Jedino je bilo davanje izjave. To je bilo u posljednji čas. Znači, bilo je 48 sati zadržavanja. Ide ako ne bude davanje izjave i saslušavanja, oni ga puštaju. Oni su čekali posljednji sat da odrade to saslušanje i da mu dodele pritvor. Na tom saslušanju bio je advokat, bio je tužilac, sudija i moj otac. To je bilo online. Advokat je tražio prvo da ga čuje, čuo ga je na kratko, gde on rekao da je dobro, ali izgledao je po advokatu jako loše i rečeno je da spava na stolici. Moj otac nije neko ko će da se žali, ko će da laže i da izmišlja. On je sigurno, zarad našeg dobra i naše sekiracije, ja imam još dve sestre, imam majku, on je sigurno zbog toga rekao da je dobro i nije se žalio. Mi i dalje hoćemo da čujemo s njim, da se čujemo s njim i da popričamo. Na tom davanju izjave, kažem, bio samo advokat koji ga je kratko video i to je posljednji njegov trag zvanično koji mi znamo i mi advokat. Advokat je tražio da on dobije poziv, na to su sudije, tužioc, ko već odlučuje, ostali nemi. Da, i siguran sam da izuzetno teško proživljavate ove dane i da nije lako, pre svega vašem ocu, ali takođe i vašoj porodici, kako se osjećate i da li uopšte možete da nam opišete kako je to kada, evo, pet dana čovek bude, kako kažete, priveden, uhapšen, bez ikakvog razloga, bez ikakvih osnovanih optužbi, ne možete uopšte da stupite u kontakt sa njim i uopšte ne znate ni u kakvom je stanju. Da, jako je teško, znači, bilo bi teško i da on ima normalne uslove tamo i da ide ovo, da kažem, suđenje ročište ide normalnim putem. Ali ovo je sve nešto vanredno. Mi smo, kažem, moj otac i mi kao porodica, nismo politički aktivni. On čovjek nema tačku u dosije, u mrlju karijeri. Radio je kancelarijski posao, pravno policijski neki posao. On čovjek nije umešan ni u šta i zbog toga nam je jako teško. Mi nikad nismo bili ni u ovakvoj situaciji, nikad nismo imali kontakte sa advokatima i sa tim uopšte sistemom, tako da nam ovo jako teško pada. Ja sve ovo gledam kao neki ružan stan, čekam da se probudim, ali nikad. A koliko vam u ovom trenutku znači podrška svih ovih ljudi koji su na barikadama upravo zbog, između ostalog, zbog vašeg oca? Evo, rekli ste da ste pričali sa njima i svi do jednog su rekli da nema sklanjanja jer će posle moći tako bilo koga danas, sutra da hapse kako im dune. Tako je. Mislim, oni su nam iskreno sada najveća snaga. Ja odem, posetim te ljude, popričam. Ni u jednom trenutku svako ima samo reči hvale za mog oca i podrške. Ono što kažem, nisam očekivao njihovu ovakvu reakciju i da budemo ovako svi ovde kao jedna velika porodica. Oni su svi izlašli na barikade i imamo jaku podršku svakog građana. Oni kažu, to je moglo da bude bilo čiji drugi otac, bilo čije dete, sutra će da bude bilo ko, ako im dopustimo ovako.
mislim, ne znam, moj otac, on je čovjek najnormalnije otišao u ovakvoj situaciji do centralne Srbije da kupi te leko i namirnice, na povratku su ga uhapsili, znači nisu ga hapsili ni na izlasku, ako je već teroristički akt toliko jak je optužbe, ti pustiš jednog čoveka koji ima neki teroristički akt da izađe iz zemlje i posle na povrat to je zemlja sa administrativnog prelaza i posle na povratku ga uhapsiš, to je još jedna činjenica koja govori o apsurdu, o njegovom hapšenju i ovoj celoj situaciji. A jeste imali ranije u prošlosti nekakve slične situacije ili sukobe sa pripadnicima, konkretno evo možda kosovske policije? Ne, nikakve. Čak eto da smo nekad imali neku, čak ni neku nameštanu sličnu situaciju, znači ništa, ni jednu tačku čovjek, nikakvih kontakta sa zakonom, nije bio čovjek priveden, on se čovjek nikad nije potukao. Znači, miran čovjek, svi ga znaju kao mirnog putnog čovjeka, četa svog psa ceo dan i nema nikad druge, vodi sa svojom ženom jedan normalan penzionerski život. I sada je on iza rešetaka i evo, kažete, ne možete da stupite u kontakt sa njim, a sa druge strane, ljudi su na barikadama već 5 dana i ljudi su nezadovoljni, apeluju ljudi, apeluju što političari i u Srbiji, kako i na Kosovu i Metohiji, apeluje cela srpska zajednica da se nešto uradi po pitanju vašeg oca. Da li očekujete da tako jedna složna akcija, tako jedan složni vapaj može da naiđe na neku pozitivnu reakciju? Mi se nadamo, mi apelujemo, mislim, ne apelujem samo ja, apeluje svi naši funkcioneri sa severa, Kancelarija za Kosovo i Metohiju, Vlada Srbije, znači svi smo kao jedno, dali su nam neopisivu podršku i to nam je mnogo nam olakšava situaciju, ne znam kako bi mi sve to sami. Nadam se da ovi apeli, ja sam juče apelovao i molio i kumio za te lekove, molim i danas samo da čujemo da je dobro, da znamo da je dobio te lekove, pa za dalje šta Bog da, mi se nadamo da će ovo da bude jedan pravičan proces i da će pravda pobediti, da neće biti daljih izmišljotina i nameštanja od strane druge strane.